Pozdrav, vitezovi. Pratim emisiju od početka. Molim vas. I mogu reći da je odlična. Hvala. Imam pitanje za Miroljuba. Koju biljku da sadim u baštu koja se najlakše prodaje? Najlakše se prodaje biljka koju najbolje reklamiraš. Znači, možeš da prodaješ paradajz ako ga dobro izreklamiraš. Dragi prijatelji, evo snimam video prvi put za YouTube. Ja sam Pera Perić, proizvodim paradajz. Vidite ovaj paradajz. To je jedan specijalan paradajz koji su jeli naši preci. Znači, nije to ko ovi paradajze što vi jedete. Znači, ovaj paradajz što sam ja proizvodio, on ima 300 puta veću hranjivu vrednost nego ovaj paradajz koji jedete. Ovaj paradajz koji jedete, to je sintetički, plastični, drogirani, razumete, samo ovako izgleda lepo, kao što izgledaju ove mučenice po ulicama, znači, to vam je crna pogibija. A ovaj paradajz sam ja proizvodio, on nije puno veliki, zato što je stara sorta, ali je mnogo ukusan i mnogo hranjiv. Napriš priču. I onda pogledaš na internetu za šta je dobar paradajz, ovo ono. Dobar je za srce, dobar je kosa, ako malo počeli ste da ćelovite, pogledaš tamo sve, za šta je sve, paradajz ima kilu stvari što je, evo vidite, u njemu se nalazi vitamin ovaj, vitamin, a vitamin ovaj je dobar za to, to, to. I ništa ne lažeš, samo malo ga razumeš i ispričaš. Selo, Pržogrnci, zadnja pošta, Ubli, telefon taj i taj, nazovite, šaljemo, sve pod konac, znači ekološki, nema nikakve hemije, stajsko đubrivo, znači od krave koja je pasla po livadi, nije krava iz bunkera stajnjak, znači od krave dači staj. I napriš reklamu, bato. Malo dodaš neku dozu šaljivosti, razumeš, ljudi to vole i postaneš viralan, ljudi znaju za tebe. Znači ako ne reklamiraš, ako... A druga stvar, evo ti bio neki baja, ne znam na kojoj pijaci u Beogradu, da li na Bajlonovoj pijaci ili na Đeram pijaci. Uvezo neko, brate, neko voće, ne znam gde je to kupio. Ja ne znam ni kako se zove to voće, zaboravio sam. Neko egzotično. Ovako izgleda ko krompira, ima neke bodlje. I ne znam pošto je kilo 2700 dinara. Znači rasprodao za sat vremena se rasprodao. I ga izreklamirao, bato. Kad ti izreklamiraš nešto. Imate na sajtu staresortesemena.com. Imate, znaš kakve sorte biljaka. Znaš kakve je neverovatne. I pojaviš se na pijaci i imaš nešto neobično. I objasniš da je to mnogo više hranja vrednosti. Izuzetno ukusno. Ovo, ovo, ovo. Da prodaš. Moraš malo da reklamiraš. Ja sam tu nudio, nego ja nemam vremena da se bavim na pijaci. Evo, na primjer, uzmeš ovu habanero papriku. Uzmeš habanero papriku, ne moraš, možeš da je proizvodiš i dođeš na pijacu. I staviš najljuća paprika. Ili ultra ljuta paprika. Izvolite, probajte. I sad ono zove pumpač, sta ljuta, ja, prodeš papriku. Komad 50 dinara. Komad 50 dinara. Kaže, evo, izvolite, ovo uzmeš jednu papriku, iseckaš na sitne, kao nokat tanko. Kaže, evo, izvolite, hoćete da probate? Evo, ako hoćete da probate, samo nemoj da mi psujete majku kad probate. Na sobstvenu odgovornost. Na sobstvenu odgovornost. Ovde da potpišete dokumenta, da sobstvenu odgovornost. Da me ne tuži. Da volju, 400.000 skovila jačine, i oko ima i od milijona, i od 2 miliona. Ali habanera paprika kod nas dobro raste. To možda znaš koliko možda prodaš. Razumeš? Samo moraš da reklamiraš, brate. Ljudi neće. Kaže, znaš, Miroljube, ja bih proizvodio sve što ti kažeš, kad bi ti imao kome to da prodaš. E pa, brate, ja treba sve da ti uradi, razumeš, a onda se zaposli u firmi, onda idi zaposli u stranoj fabrici pa radi kod njega. Tamo ne moraš ništa da misliš. Dođeš, radiš šta ti se kaže i primaš platu. Znači, neće da organizuje malo marketing, da zaposli decu, nego decu tera u debilanu, a umesto da decu zaposli da rade marketing i da razumeš.